verujem mi kao da se jedna čekanja, ono, ništa ružno ne priča. Ej, sretni me kod lice, ja krenu u lice, da li žao me. Ja šta rekao, vi ti se bavi baš time šta ti pričaš da prenosim filmu. Vjerujem kad ti ja kažem, ne se predstavljaj, prišću ti ja. Sad ću moja reći da više ne razgovaram sa mnom. Ne, to nije ništa ružno. To mu prenosi. Ne, nemoj da se uvlačiš ovo. Ne. Širo se, došao ovdje, obukao se, vidio da tebe nema, otišao u pušionu, pokušao pola cigare, dao pola luksu, otišao u tvoj garderober, uzeo neseser, sjedio malo tamo na kauču, slušao tebe da vaštine i čekao tebe da dođeš specijalno da vidio da ti nema bubrice i došao ovdje. Ja izašao, Marko kaže, je pitao Filip gdje si? Ja sam mu rekao da si tu, on je otišao u kuću pa je otišao pred mene. Koliko? Glupan. Dobro, ja kajem da lila je u WC-u. Ja kajem recio da ju čekam unutra u kući. Idiot. Idem do kuće, da vidiš spavati. Šta ješ? A što da radim sad? Ne hoćeš odmah spavati, ne smijem doći. Idem ja u kuću doću kad ti zaspeš. Jelako ti spava. Malo slušao prigristu, ne zagledam se s nekim zapale cigane. I spava neće. I onda ćeš mene da budiš? Neću. Idem. Da budiš. Ajde, dobiđenja, nemoj. Ajde. Šta me guraš? Se ljutiš na svoje? A? Ne. Aj, okreni se. Okreni se. Ma, to je jako bilo, mi ima zaleno brašno. Mihića, onda uzela Miljana brašno, to zalila Miljana. Da, ja kažem, dajte kvasac, da mi gumije se. Ovo, da si daj. Što te? Da li ćeš to krenuti? Hoćeš ići tamo. Hoćeš ići tamo. Jel bi da idem ili ostane? Ja tebe pitam, hoćeš ići tamo. Ako ćeš se tako ponašati? Kako? Ovako. Kako? Ovako ćeš se ponašati. Kako se ponašati? Dočesto. Operacije, rekao sam.
Koliko su puta tada? Ne znam, 20 puta. A dobro mi reći onda, ti smetaš. Da te ne gledamo u otiče. Jel? A? Ne učiš da te ne gledamo? A? Da. Što mi gledamo? Da ti smeta. Ti meni šta god kažeš, ja mogu. Sednemo, sve ćemo podelimo, ne znam. Što ćete, ono si ne znam.